десь я вас новому кліпу, я з Самарою, я вечір не знімав, мати епізод весь на каналу. Зараз набавив сам Амуму, зараз я куплю. І зараз я вам мав доповім, як ви то Амуму херой. І можна докремо. Значить, супер є, якщо кажу, супер джанглер. Значить, узав сам да іграм на на ботове, да видимо како је то. Значи, још нису спонали. Ови, значи, я сам видео да је овај Амуму величанствена, стварно, Амум је величанствени, како се зове, величанствени джанглер, није толку за напад, али стварно, значи, ја да вам пишем неку као причу Амуму, piše da je ona Ased mami, a kao to neka tužna žena, nisam baš skonto. Znači, i sad kada kliknem ovdje, ona tu plače i skide gomilu hilta. To je jedina fora kod Amuna. Čekaj, gdje je Yasuo? Ok, evo ga Yasuo. Idemo, pošto mi je tražio pomoć. Znači, ja sam ovog lika zezo da sam ja Poljak. Znači, sad ću dođi da vam pomognem. Znači, i dalje sam level 1, ja ću da skinem ovog. Ili ovo Renekton, da, ovo Renekton. Znači, skirat ću onda Renekton dosta hiltom. Znači, ovo Renekton je pobjegao. Idemo na F. Ovdje ćemo, altari su se unlockovali, dobro. Ok. Znači, nemam, znači, teško je da se skupi mana. Znači, ovdje imam dosta malo FPS-a. Ali evo šta ću, znači... Znači, ovako, nabavio sam Amumu danas. 450 vam košta Amumu, znači, ušto nije skupo, može skoro... Mislim, može svako da je priušti. Samo ne znam što mi je ovako nizak FPS nešto. Ovo će mene na killu lagano. Znači, ona sad tu kao plače i to je njena fora. Okej, idemo sada na njega ovako. Da, i na Q kao privlači. Na W plače. I na E ima neki kao dosta jak udarac. Znači, tako da opišemo. Evo ga i Ryze. Opa, i Renekton. Ovo je pobjegao na B, idem i ja na B. Ulti je stvarno dobar kod Amumu. Znači, preporučio vam ako želite da koristite Amumu, preporučio vam je najviše zbog ultija i zbog ovog WB. Idemo sada da nađemo neke likove. Da, ih malo kilujemo. Ok, ovdje sam uzem Helta, ovdje ću staviti Double B. Mislim da mi sad ovdje možemo pokušati da uzmemo turet. E, i da, super je ovo fora, znači bukvalno ekstra fora. Vidite sad koliko ću ja puno da skidem ovom turetu i minionima i svemu što dolazi bukvalno. Znači, Double B je stvarno nešto zbog čega mi preporučila Amumu. Ali onako, nije nešto heroj ovako, prešto... On vam je dobar džangler, iako sad ja ne igram džangl, zato što moram da čuvam bot. To jest, šta je već ovo, nije ni bot, ne znam ni šta je ovo uopšte. Pošto 303 line je stvarno zbunjujuć ovo skroz. Okej, ne. Ulos. Ali moji, da kažem, malo mi bagle. Sve ćemo da ubijemo ovog, kao neku vešticu, ja bih rekao. Ovog jure, ovi, joj ne. Uništili smo turec. Ovo je već vaše dosta.
Da, i kod Yasuo. Idemo i na F. Probamo da killujem ovog Renekton, mada ne, on će mene da unakazi. Mada jedva me ubio, ali... Znači, fora je dobra, znači, da, samo da se približite bilo kome, njemu ćete ovdje gondola helta. I to je samo zato što ste se vi približili. Znači, zato je ovo heroj stvarno ubitačan. Evo, gledajte, ja sam njima skinuo dosta helta, ovim minionima ništa mi ne mogu bukvalno. Sorry, dosta su mi sad helta skinuli, ali dobro. Ćemo i mi njima da probamo da srušimo turec. I verujem da ćemo uspjeti u tome. I da, ovdje ide turec lagano. I još sam ga ja uništio, super. Dobro, znači mi smo sad, evo ga, dobili smo level 6. Evo, vidite kako, znači, unakazili smo ovu likušu, kako se ovi zove. Možda bi ja mogu da idem na Ricola. Dobro se držaju minioni. Šta mislite, ljudi? Ajde, idem, dolaze drugi minioni. Idem, pošto sam jako low. Ne znam sam se. Da, ovaj Q nekad može da vas zeznut. Ovaj Q je već nekako malo zeznut. Znači, morao bi ja se pomeriti. Ne želim da moji minioni skinu previše. Uništili smo inhibitor tamo. Kod nam uvijek. Dobro, ja ću ostavim ovdje ipak. Idemo sa... Evo, sa E da upgradamo E. Dobro, sad će F da mi dođe. Ok, opa, ti je bolje nego prošlo koje sam odigrao samomu. Može ovako i sad ćemo ovako da uradimo to mi. Još ga deremo, opa. Low sam. Dobre, hilo sam se. Zadam te sad na Fury Rise. Tu je ovaj Yasuo, ali bukvalno ništa ne radi. Jako loši igra ovaj Yasuo, mogu reći. Čak možda i loši je od mene. Znači, tamo on je lik uništava sve. Ja i Yasuo, ali ne možemo da se probijemo. Bukvalno smo nubare. Ne, jaj! Sad sam prošao pored ovih i sad oni ganjaju. Jao, sad će ovdje da me ganju, ja sam gotov čovjek. Ja sam mrtav čovjek, a bukvalno nemam da se zaštitim.